Estaba loca, estoy mal. Dobrá hlava, tak stojí. Chtěla jsem vám trochu hrbeš sama. Zdravo, kako ste? Kako ste vi? Ja sam dobro, hvala. Htjela da razgovaram neke stvari sa vama. Što ima neke stvari, su ljudi pričali, razgovarali neke smotane stvari od pjevača. Svađa između mene i jednoga čovjeka, zove se Asim Bajram. Mojrić, ja sam Asim, Mojrić pevač, neke gluposti što on pravi i što zove ljude imena, jako je bezobrazan, bez veze, inako fule neke stvari izmišljao od mene, a što to nije istina. I sačekaj, neke je... sitnice. Ja neke stvari što je on pričao od meni, od neke sitnice, neke stvari kažem što je on govorio i što je lažno, što je lažno. Ja vam kažem, drga Asim Bajram, Asim Bajrić, pjevač, i između mene i njega bila malo neka svađa. I još njega vam kažem da zatvori usta, da nemoj da laže od meni, što je izmišljao neke priče, he lied, he slago, i... nije to ni malo fino, ni me pitaš. Jako bezobrazno. On je pevač mene i misli nešto govori gluposti i neke stvari što je bio govorio od mene. Što ja ako sam... ako neko izmišlja nešto, izmisli i laže ili nešto iz nekoga što nije istina, to je malo gluposti. Niko ne voli da... da ljudi lažu od njima ili nešto, da izmišljaju neku priču, tako nešto. Co ja, i ne znam da vam što da vam kažem, ali tako je bilo i nešto, jako je smotan, neke smotane stvari, jako govori od mene. I ako ne znate ko je to, to je onaj iz Bosne, jedan ambasanac, a imamo Asim Bajrić, pjevač. Iz Evrope su, to je on, ako ne znam ko je on, to je on. Ok, ajde, pa ćemo se čuti posle, ajde, pozdravimo, ajde, ja vas svi pozdravim, pa ćemo se drugi put čuti. Ok, ćao.